Dobre ljudi, evo nas kod Šamac. I danas ćemo da igramo Minecraft Survival Games. Izvinite, to je kao... Sad ćemo mi... Koliko počinjemo za minut? I ja povolim, jednostavno ima puno često, ali volim mogu uvek kao neke šume od glina ili šta je ovo, pojma nemam. Gdje si? Gledajte mi skin Duck Yams. Što se tiče moja verzija je 14.0 build 7. Ako znate kako da skinem 15.0 ako je uopšte izašla, meni neki kažu, krećemo, da je izašla, neki kažu da nije, pa mi pišite. Šta ovako sporo? Šta? Smijene su. Ne. A da me baš ubije. Nema veze, ima joiner. Evo da je brzo ne glune. I... Koliko je ovo sati? Dobro. Ajde više. Hoću smeti. Pogledaj kad se ovo slomi, treba da se čeka da baciš nabitak. Ali nešto neće. Pa dobro, ako ga šiša, šta će on to? A brat. Ćao, Medo. Tam vas nešto. Gle, lep ti, kako lep. Pčela. Recite mi ako ima neki bolji skin od Akimaca skin. Da to mi ako želite neku igricu da snima, obavezno recite. Šta mi je ovo što ovako uzimao? Šta se nije spratilo u taj čist? Ajde. Ma bežim ja. Vrstimo što na sg.lb.net toliko koči i vraćaju stvari čest. To me mnogo nervira. Nađem mnogo dobre stvari i sve te stvari da propadnu u lavu. Jadan. Ti nisi jadan, bez... Ja jedan, majke. A koliko puta su me u ovoj partiji ubili? 2. Znači, mene 2 puta u jednoj partiji. U snimanju su me 2 puta. Aj, majka mila, da me uvek ubiju. Ali samo zato što sam ja glup. Pa nema ne... Ćao.
Niko bi ovo radio ne bi. Dobar dan, Enderman. Ne ću da gledam ovoga napisa. Do Medenko. Dobar dan. Medo. Zašto ovo? Sad ću ovdje da stavim. Čekaj, Endermane. Čekaj, Endermane. Rekao da im snimat ću i dvoje. Nekad ću snimati na Skype-u da pričam sa drugom, a on će da... A ja ću da snimam. Da igram Hungry Games. Hajde. Kreće. Ju, ne, zabao sam. A šta će mi onda zavuti? Noge nešto. A sve isto. Beži koliko te noge nose. Sad ću ovo od pozadije. Kako tako brzo po drvetu? Ne ponovo, nećeš me ponovo ubiti. Isto sitno. Tu. Kad bi neko imao nešto hrane, to bi bilo super. Bolje meni tražim hranu. Ako mi na lik shifta? Ubiš. Malda je često će men da pošli. Ajde. Gdje čest? Čestu? Ajde čestu. Zašto ne mogu da nigdje nađem čest? Ne. Za malo ovdje da se polomim. Hop, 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 hop. U onoj kući 100% ima česta. Ne znam, stvarno propozna. Sad će refil čestovačak. Ali ja ne znam na ovoj mapi. Ništa čak ne znam ni decembar. Ja ovdje to ne može. To. Prosto sam imao ovdje kupas. Bože. Mama to što?
idemo onda ovdje. Evo. Jeste sada. Trudit ćemo se da nađemo centar odmah što pre moguće. Pošto za 5 minuta počinje da smeće, a nam hrane da se nahila. Valjda je vamo centar. Tamo sliko je. Molim te torta. Tako da se već. Ne, šta mi je to nestalo? Vrati mi hrančast. Zašto? Obagovi. Nemojte se zezati. Vidite, što smo drugati. Ajde. Ja mislim da njega nema šanse kada. Da, se 100%. Osim ako ne skočim. Baš. Što nam tamo zava? Odak ja prekupljena. Kako Nina od drveta, molim te. Izgleda da ćemo ovako da idemo. Odet meč. Što uopšte nije dobro. A možda čak i povedno. Otkud se zna. Ne probam da uhvatim. Ajmo dalje. Hop, hop. Ima li ovdje koje mi nešto? To jest ja njega da ubijem. Ako uspe mi da mi onda nešto. Hello. Šta? Brate. Nisam znao da ovdje možda se proba mape. Nema veze, smo izgledali, pa to bi bilo to. Pozdrav svima ljudi, vidimo se u sljedećim epizodama.